Hvala Bogu što mi je dao dar da pišem. I taj dar prema pisanoj reči vodi me širom naše lepe domovine, a i šire. Međutim, meni je mnogo drago kad dođem u ovakve predele kao što su ovi vaši Aleksinački. Mi smo trenutno u Kormanu, u etno kući Pavlovićevića, pa ovo je prava carevina. A zapravo to su teme o kojima ja pišem. Zato se osjećam lepo, a dobro, sad što mi je danas rodinom, to je plus. Naravno, biti u dečjoj nedelji sa decom, u ovakvom ambijentu, to je zaista prelepo. Zato se zahvaljujem javnoj biblioteci u Aleksincu što je i ovaj program se čuvala za kraj ove dečje nedelje. Znam da je bio bogat program.